Zdravo se ima znači kuhinje. Danas ću spremati jedno postno jelo i mi ga ovde zovemo nasuvo sa krompirom, ali znam da ga mnogi zovu granatir marš, grenadir marš, ali to je meni nekako komplikovano i nije mi prirodno. Ovo će biti nasuvo sa krompirom i kao što vidite spremila sam krompir, testeninu, luk, crvenu papriku, ljutu tucanu papriku, so i mešavinu bibera. Luk sam isekla na rebarca, a krompir sam isekla na kolutiće. Namerno sam ovako isekla krompir da bi se prilikom kuvanja malo i raspao, jer ja volim da bude onako malo pirea, a malo komadiće. Tako da će ovo biti vrlo brzo gotovo, a jako, jako ukusno. Za početak ću staviti krompir da se skuva u hladnoj vodi. I kao što ja uvek kažem, povrće koje raste u zemlji kuva se u hladnoj vodi, a povrće iznad zemlje se kuva u toploj vodi. Možda ću ja biti dosadna, ali eto, možda baš neko pogleda ovaj recept pa baš ovo čuje što nije znao. Sada ću krompir posoliti. A ako bude potrebno posle kuvanja, tokom spremanja ću još dosoliti. Krompir ću sada ostaviti da se kuva i naravno znamo svi kada je krompir gotov. Kada je mekan, onda je skuvan. Dok se krompir kuva, ja ću ovde na malo ulje, možda ima jedno dve kašike ulja, sipati luk, to jest staviti luk da se proprži. Ulje je trebalo biti toplije, ali ako stavim na vruće ulje, onda ništa se ne čuje. Cvrči, vrišti, a bolje ovako. Nije to toliko bitno da mora da se stavi na vruće ulje. Svakako će se ugrejati. Njega ću ispržiti da bude onako crvenkasta boja. I kao što uvek radim, malo i njega posolim da što pre omekša. Hvala mom tati, od koga sam ovo naučila u stvari. Naučila sam sve što znam o životu od njega. Luk se prži, a za to vreme ja ću skinuti penu koja se nahvatala prilikom kuvanja krompira. Baš nije prijatno videti kada se krompir skuva kako ta pena ostane na njemu kad se procedi. Pa zbog toga ja i volim da se sklonim, evo vidite. Tako. Još jedan savet. Kao što možete videti, luk sam propržila i pustila sam malo da se ringla ohladi. Još malo tu cvrči, ali ništa strašno. Da bih mogla da stavim crvenu papriku, jer da sam stavila crvenu papriku dok je bila jaka temperatura, onda bi se moglo desiti da paprika izgori i bilo bi gorko. Sad je to gotovo. I dok sačekamo da nam se krompir skuva, obarimo testeninu i za nekih do 10 minuta jelo je kompletno gotovo. Evo još je ostalo da skuvamo testeninu. Vodu ćemo posoliti, koju već naveliko vri. Sipamo tu posteljinu. O Bože,
testeninu sipamo u vodu i promešamo. Tokom kuvanja još par puta promešamo, ali neću je raskuvati skroz, nek ostane onako al dente. Malo da je čvršća. Bjeza, gladan? Mnogo? Sada ćemo ručkati. Hoćeš odmah? Sada zalasavamo. I evo, krompir se skuvao. Luk smo ispržili. Ja ću još krompir malo dodatno izgnječiti. Sada ću dodati luk. Prelepo već miriše. Ko voli ovakvu vrstu jela, ovo je prava poslastica. E tako, kad smo dodali luk, malo ćemo samo izmešati. Samo koliko vidim, ja sam uzela malu činiju. Ja ću sad dodati i testo kuvano. A usput sam primetila da će mi biti malo ovih makaronica, pa sam dodala malo i špageta posnih, ali to ništa ne smeta. Nisam rekla na početku da ovde može da se stave, bilo koja testenina koju volite. Školjkice, mašnice, zvezdice, rezanci, šta volite. Nisam baš najbolje promešala. Kao što sam rekla, mala mi je činija, ali to nije toliko ni bitno. Bitno je da se vidi kako je lepo. A verujte da divno i miriše. Evo malo izbliz da vam pokažem. Sada ću završiti jer jedu čekamo Simba i ja da ručkamo. Samo mi je još ostalo da zamenim biber. I gotovo. Mogu vam reći da smo Simba i ja odlično ručali. Evo, samo ovako mogu da vam pokažem malo. Aj, nema tu šta puno da se vidi. To samo treba probati. Ko nije probao? Evo, sad ima priliku da pogleda recept. I da uživa. Toliko od mene ovog puta, do sljedećeg videa.